Znam da ovdje mene ne vole, ali ipak sad širimo se poput ebole. Stanemo na majk tada formira se kidalica, penjem se kako rekao da na meni je dizalica. Neki ljudi pričaju i laju kao paščad, slogove rastavljam u jebenu param parčad. Nemoj igrat se sa mnom, uglavnom serete stalno. Ako neko ti je rekao da si dobar, onda neko te je kvalitetno slago. Sada vas matiram redom, zašto me gledate bledo? Jedini ovdje pri zemlji, ali zato vas šaljem na nebo. Vi momci niste iz ovih krajeva, zar ne? Šta radite u ovom selu? Činjenica da znaš naša imena govori da si nekada bio šinobi ovog sela, zar ne? Ko bi rekao? Nomad Beats. Tehnika povećanja dela tela! Ruka! Shikamaru, žao mi je, neću moći da vas stignem. I ne pokušavaj. Jer sam sada sam 100 puta jači nego ranije. Evo malo lekovite kreme. Za tebe i Akamaru. Ja, brate. Ne, nisi u pravu. Morala sam da saznam. Radila sam to zato što sam htjela da vidim da li mogu da se promenim. Svestan sam toga. Dobro, počnimo. Vatreni stil, bombe zmajevog plamena, ninja umetnost, džitsu prizivanja, kralj majmuna Enma! Mislim da smo koristili previše baruta, momci. A ja sam ninja broj 1 u selu. Ti si nosio naočare, sećaš se? Spreman sam za sljedeću ninja misiju, sensei. Naš odred 7 je dobijao lagane misije u posljednje vreme. Želim šansu da se dokažem. Pričam o pravoj misiji gdje bih mogao da pokažem svoje kvalitete. Pun sam snage i moram da se ispratne i vedete! Nikada nisam mislio da ćemo morati da se suočimo. Hinata, slušaj me. Povuci se sada. Nikada ti nije bilo suđeno da budeš ninja. Previše si dobra i nežna. Ti tragaš za harmoniju i izbegavaš sukobe. Pametno, ali nedovoljno pametno. Drugi šuriken u senci prvog. Tehnika senke šurikena.